Da ste pre Božića kupili Dogecoin za 100 evra, prošle nedelje zaradili biste 14.000 ceo jedan automobil srednje klase, nov automobil srednje klase za 100 evra za 4 meseca. Dogecoin je kriptovaluta poput Bitcoina, ali neozbiljna, kažu mnogi koji se razumeju u kriptovalute. Da li je i skok koji je Dogecoin napravio od početka godine takođe neozbiljan? To pitamo Aleksandra Matanovića, osnivača i direktora online servisa za trgovinu kriptovalutama ecd.rs. Aleksandre, hvala najpre što ste pristali na razgovor za RTS. Hvala puno na pozivu, zadovoljstvo mi je. Da li je Dogecoin, to je da li vi imate Dogecoine? Nemam, niti sam ga ikad imao, što iz ove perspektive sad ne deluje kao pametna odluka, jer da sam ih nekada davno kupio i da ih sad imam, bio bih dosta bogatiji. Ali, kažem, nikad ih nisam kupio, ne posjedujem ih sad, niti planiram da ih do dalje kupujem, tako da nije to kriptovaluta koju bih ni drugima preporučio. Prosto... Ali zašto? Zašto? Koji je razlog? Pa kao što ste rekli, on je nastao kao šala i to ne bi bio nikakav problem da on i dalje nije šala. Dakle, to je kriptovaluta koja iza sebe nema, praktično nema nikakav tim, koja nema nikakvu strategiju daljeg razvoja, koja je kreirana, kažem, sa ciljem da se prosto njeni kreatori našale sa celom ovom industrijom i to je jedno vreme bilo zabavno, međutim, čak su i sami tvorci Dogecoina u jednom trenutku izašli odatle, jer su videli da se to pretvara u nešto što oni nisu hteli i prosto mislim da ta kriptovaluta jednostavno nema perspektivu, jer to nije ništa osim šale. Naravno, kada je, kao što ste rekli, kriptogroznica u toku, onda rastu i one kriptovalute koje imaju zaista neku vrednost, ali sa sobom povlače i one koji nemaju nikakvu vrednost i Dogecoin bi ja ubrojio praktično u tu kategoriju. Dakle, cela groznica koja traje vuče i takve coine negde sa sobom, ali kada groznica stane i kad dođe do malo konsolidacije, coini kao što je Dogecoin će po meni biti oni koji će tu najgore proći i koji će najviše pasti. Ali ako da sam ga ja kupio, kao što sam na početku rekao, početkom godine, znači za 4 meseca on je 140 puta porastao. Dakle, to bi bila, kako bih rekao, fantastična investicija da sam je napravio. Mislim, šta je u tome loše, opasno ili već šta bismo rekli? Pa sad kad gledam u retrospektivi nije ništa, ali problem je što vi u decembru niste mogli znati da će on porasti 140 puta i nije postojao nijedan objektivan razlog da on toliko poraste. On je toliko porastao s jedne strane zato što je celo tržište poraslo puno, s druge strane zato što su neki uticajni ljudi poput recimo Ilona Maska prihvatili to kao šalu i da kažem pogurali to sve, ali mislim da je problem što većina ljudi koja danas kupuje Dogecoin zapravo ne zna celu istoriju i ne zna da u pozadini toga zapravo nema ničega opipljivog i plašim se prosto da će se mnogi tu opeći i kažem, oni koji su od starta tu, oni znaju da je to šala i oni se super šale i dobro im je, ali oni koji ulaze sada, a koji su novi i misle da je to coin koji je zaista vredan i zaista ima perspektivu, mislim da će se prosto razočarati. Ali za razliku od recimo Bitcoina i Ethereuma gde takođe postoji rizik ako vi investirate, ali po meni je taj rizik itekako opravdan u smislu da potencijal koji te dve valute imaju opravdava rizik u koji prilikom investicije ulazite. Ovde potencijal Dogecoina kao valute ne opravdava taj rizik. Ovde to zaista ne mogu da ni na koji način razlikujemo od nekog čisto kockanja praktično, koje naravno može da se završi dobro za ono ko se kocka, ali može da se završi i loše. Sad, ali šta je to što može da se završi loše? Šta je problem realan ako izuzmemo istoriju i činjenicu da je nastao kao šala? Znači, šta je to u toj valuti što ne valja? Pa, kao što sam rekao, za početak ne valja što iza nje praktično ne stoji nikakav ozbiljan tim.
razvoj se praktično ne dešava kod njih, niti imaju neki plan. Tehnologija jako brzo napreduje i sve kriptovalute koje pretenduju da prosto ostanu relevantne moraju i tekako mnogo da ulažu u razvoj i tekako mnogo da rade na unapređenju programskog koda koji za njih stoji. Kod Dogecoina se na tome praktično ne radi uopšte. Dakle, on je, kažem, šala i ako ljudi investiraju u njega svesni da je to šala, onda je to ok, ali ako misle da iza toga stoji neki ozbiljan projekat, prosto nije tako. Kako vi se usuđujete da procenite njegove oscilacije? Dogecoin jeste malo sada počeo da osciluje, odnosno nakon što je dostigao zaista nevjerovatnu vrednost, sad se tu malo vrti negde oko nje. Ja naravno ne mogu da tvrdim da on neće rasti i dalje. Pogotovo ako se generalno nastavi pozitivan trend na tržištu, vrlo je verovatno da će taj trend vući većinu coina sa sobom u pozitivnom smeru, čak i onih coina koji objektivno ne vrede puno. Ja samo mislim da kad se taj trend završi, a dovoljno dugo kriptovalute postoje da znamo da prosto pozitivni trendovi ne traju večno i da posle njih dolaze periodi kad je tržište u minusu i kad je u crvenom, kako se kaže. I tad kad tržište uđe u crveno, plašim se da će kriptovalute poput Dogecoina koje nemaju nešto pipljivo ispod biti one koje će najviše stradati, koje će pasti i preko 90% verovatno. A šta znači da imaju nešto pipljivo ispod? Pa znači, za početak da imaju ozbiljnu tehničku infrastrukturu, dakle da je sam softverski kod koji praktično stoji u pozadini ozbiljno, da je njemu posvećeno jedno ozbiljno vreme i ozbiljni resursi da su uloženi u to. I sami kreatori Dogecoina kažu da su oni njega napravili za 3 sata. Naime, novu kriptovalutu nije tako teško napraviti, jer kriptovalute su open source. Vi imate kompletan kod Bitcoina i većine drugih kriptovaluta potpuno transparentan i svako može da uzme taj kod da izmeni nekoliko stvari i da kreira novu kriptovalutu i kreatori Dogecoina su upravo tako kreirali Dogecoin. Ono što je problem, odnosno ono što je razlika između recimo Bitcoina i Dogecoina je što se na Bitcoinu od trenutka njegovog kreiranja pa do dana današnjeg neprestano radi i veliki broj vrhunskih programera radi na tome da taj kod i dalje unapređuje. Na Dogecoinu praktično ne radi niko. I prosto on je kao, zamislite neku drugu industriju, na primjer industriju automobila, gde imate jednog proizvođača koji konstantno ulaže u razvoj, dizajnira nove modele, trudi se da napravi ekonomičnije vozilo, lepše vozilo i tako dalje. Imate jednog proizvođača koji konstantno proizvodi jedan te isti model. Prosto njega će vreme kad tad pregaziti. Tako da mislim da će se to desiti sa Dogecoinom. Da, ali da li mi se isplati da ulažem ja u taj Dogecoin dok se to ne desi? Mogu da računam, to će biti jednoga dana, umeđu vremenu ja mogu tu lepo da zaradim. Pa, da, mnogi ljudi koji su ulagali u Dogecoin su jako lepo zaradili, ali istorija nije garancija budućeg uspeha i ako ljudi već žele da ulažu u kriptovalute, ja bih preporučio da ulože u projekte koji su zaista ozbiljni i na kojima se zaista ozbiljno radi, koji imaju ozbiljnu infrastrukturu za sebe, ozbiljan tim i sve drugo. Ali ne mogu toliko brzo i toliko puno da zaradim kao na nekom Dogecoinu. To jeste veliki problem, to ste u pravu. Veliki problem u ovakvim ciklusima kao što je ovaj koji traje posljednjih par meseci je baš to što procentualno gledano uglavnom mnogo jače rastu slabiji coini nego što recimo raste Bitcoin i Ethereum i onda novi investitori koji ulaze misle da je bolje investirati u te slabije coine. I naravno da ako ovaj pozitivan ciklus dovoljno dugo potraje, to će se pokazati kao tačno, ali problem je što mi nikad unapred ne možemo znati koliko će on trajati. Da će se on završiti za mesec dana ili će se završiti tek sledeće godine. Ako se završi tek sledeće godine, ja verujem da će i oni koji investiraju u Dogecoin dosta dobro proći. Ali prosto nema garancije da će to trajati do sledeće godine, nema garancije da neće se umeđu vremenu desiti neka korekcija koja će obrisati milijarde sa tržišta, a najviše će obrisati baš kod onih koji su investirali u slabije coine. Ako bih vas sad pitao za savjet, da mi kažete
da li da idem u Dogecoin, kakav bi vaš savjet bio, ajde da kažemo na nekom tromesečnom i na godišnjem nivou? Pa ja, kao što sam rekao, ja ne posjedujem Dogecoine i ne planiram da ih kupim. Mislim da sam time dovoljno rekao i nekome ko razmišlja da li da ih kupi, koje je moje mišljenje na tu temu. Mislim da ako neko razmišlja o investiranju u kriptovalute, mislim da postoje mnogo bolje opcije od Dogecoina. Da li je kriptogroznica koju smo pomenuli loša ili dobra za razvoj kriptovaluta? Pa ne mogu na to da gledam ni potpuno crno, ni potpuno belo. Mislim da ima svoje dobre strane, ima neminovno i svoje loše strane. Loše strane su baš to što će neki da se zalete i da ulože mnogo para u projekte koji to zaista ne zaslužuju. A dobra strana toga je što prosto takva situacija privlači puno pažnje investitora, puno pažnje medija i neminovno u industriju ulazi dosta novca i deo tog novca se praktično investira u dalji razvoj i dalje jačanje infrastrukture, što je dugoročno dobra stvar. Sad, kao što smo videli 2017. Kada se ljudi zalete, pa onda naglo izgube novac, to ostavi dosta gorak ukus u ustima i negde formira se negativan stav prema kriptovalutama uopšte. I ako se sećate, nakon te groznice koja je bila 2017. 2018. i 2019. su bile onako prilično, da kažem, mučne za celu ovu industriju, jer ljudi koji su 2017. investirali i loše prošli su nekako širili negativnost prema celoj toj industriji i generalno je i stav medija dosta često bio negativan i nekako relativno malo ljudi u tom periodu ušlo u celu ovu industriju i prosto posledica groznice je da se takve stvari neminovno dese nakon nje. Ovo tržište je malo specifično u odnosu na neka druga tržišta gde vi takođe imate varijacije cene. Vi na običnim berzama imate periode kada cene rastu, pa onda imate periode kada cene padaju. Međutim, ovde je to malo više izraženo iz prostog razloga što pod jedan ovde berze non stop rade. Dakle, nemaju radno vreme, nego rade non stop. Tako da kada postoji euforija, ona ide do svog maksimuma, takođe kada se posle to u jednom trenutku pretvori u paniku i panika negde ide do svoje krajnosti i onda su te oscilacije mnogo više izražene. Takođe ne postoje kontrolni mehanizmi koji sprečavaju naglu promenu cene. Vi na klasičnim berzama imate pravila gde ako cena padne sad ne znam koliko posto u sat vremena, berza zaustavlja trgovanje, da bi se investitori prosto malo odmorili, da bi razmislili i da bi kada se odmore malo više trgovali racionalno, malo manje emotivno. Problem je što kada nema pauze, kad se trguje non stop, ta emotivna komponenta kod trgovanja preuzme u jednom trenutku primat i onda viđamo skokove koji idu daleko iznad onih vrednosti koje su u tom trenutku realne, a onda kad krene pad takođe vidimo i padove koji idu daleko ispod one vrednosti koja bi recimo bila realna. I samo još jedno pitanje za kraj. Da li u ovim skokovima Dogecoina ili sličnih valuta može biti nekih mahinacija, odnosno nekih ljudi koji žele da zarade na brzinu upravo tako što će na neki način napumpati cenu i izvući neki novac iz toga? To je vrlo moguće i to se pogotovo kod manjih coina vrlo često i radi. Postoje razne grupe, da li na Telegramu ili na nekim drugim mrežama, gde se ljudi dogovore da neki coin tako na brzinu podignu, pa da ga onda obore, naravno profitirajući umeđu vremenu. Dakle, to je čitav jedan zanat kako da se cena naglo podigne, da se na tome zaradi i da se posle obori. I kažem, postoje grupe koje se time bave, ajde da kažem, manje više profesionalno,
a takođe se neki sumnjaju i da Elon Musk zapravo to isto radi sa Dogecoinom, da je on prvo nakupovao neke Dogecoine i onda svestan svog uticaja promovisao ga na neki šaljiv način, podigao mu cenu i zaradio lepe pare. Tako da, i naravno što je coin manji, to je više prostora za takve mahinacije. Napumpati cenu Bitcoina je dosta teže, jer je prosto tržište mnogo veće, ali Dogecoin ili neki još manji coin, njime je dosta lakše manipulisati i to se sigurno dešava u praksi, iako generalno ne bi smelo da se dešava, ali dosta je to teško kontrolisati i ispratiti. Aleksandre, hvala na ovom razgovoru za RTS. Hvala vama na pozivu još jednom, bilo je zadovoljstvo.